jedan latino rep, onako, pošto je, kažem, zanimljiva je veoma pesma. Ne mogu da je ispričam sad kako to zvuči. Baš ni delić ne smete da otkrijete. Da, da, da. Ja sam već malo otkrila na TikToku, male, onako samo završetak refrena. Kako ide? Tek će da grmi. Tek će da grmi. Da, da, da. I to mi se onako malo, ako hoćeš, duva, duva. Da, da, otpeva malo. Ajde, ajde ekskluzivno za tebe. Duva, duva na sve strane, neće nikako da stane, ali kad se pojaviš, u sekundi mi stane. Bravo. Miriše na hit.